Pozdrav svima, Lola ovde i dobrodošli u novi video. I danas samo želim da vam kažem par stvari ovako. Znači prvo, ovo mi nije novo maskotar, to je samo privremeno dok ne dobijem maskotu u petak. Onda ovo mi je novi set za snimanje, kao trava i to. I sad da počnemo, znači kad mi stigne maskota pravit ću seriju koja se zove Maturanti. Imaće samo 10 epizoda i ne bude 11. I uglavnom sad, pošto ja neću da izmišljam imena za likove, odlučila sam, teško mi to da radim, odlučila sam da vam dam vama, ali ne da ih smislite, nego ovako. Znači lupam, ovaj LPS je hashtag 1 i vi u komentarima napišete hashtag 1 i ko prvi napiše, on dobije tog LPS-a, ali ne dobije ga bukvalno u smislu da mu ga počnem ili nešto, nego ovako. Znači LPS Nina TV, pozdrav tebe LPS Nina TV, to mi prvo pao lapet, onda napiše hashtag 1 i znači onda će se ovaj LPS koji je hashtag 1 zvati Nina ili nešto tako. I da, tako da hajde počnemo. Hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3, i sad ovako, hashtag 4 i 5, znači ja prvo pokažem, ovo je hashtag 4 i ovo je hashtag 5. Uglavnom da, znači hashtag 4 i hashtag 5, znači 4 i 5, oni su muški likovi. I pošto verovatno neće nikoga muško komentarisati, onda ovako, znači ako neko ko žensko komentariše prvo njih, na primjer hashtag 4, znači hashtag 5, evo ono hashtag 5, onda ima pravo da mu smisli ime, znači lupam LPS Nina TV, opet ti LPS Nina TV, pozdrav za tebe ponovo, komentariše kao, ne znam, lupam hashtag 5, zvaće se Nemanja ili nešto tako. Tako da, da, i to je to, ljudi. Tako da, da, hvala što ste gledali ovo i vidimo se u sledećem videu. Ćao!